Pa je, evo ga, sam malo provozao, mislim da mu je bila lipa i ugodna vožnja. Ne, šalim se, bilo je stvarno super, Noam je dao odličan balon u dubinu koju sam napa, prošao sam ovoga i pogodio prvi kut. Pa za ove ljude više ne treba trošiti riči, ja sam njih pozvao na utakmicu, radni dan, 2 sata popodne, četvrtak, još prva ekipa ima te 2 teške utakmice, ne znam stvarno šta bi rekao, ja prezadovoljan sam s njima i mi momci tu igrati pred njima, to je nešto najveće što možemo doživjeti u ovom klubu.